Dobar dan, dragi zvezdaši, dobrodošli u novo izdanje emisije Priče iz škole. Omladinska selekcija Crvene zvezde započela je pripremni period predvođena novim trenerom Zoranom Rendulićem. Pred našim biserima su veliki izazovi koji se pre svega odnose na odbranu titule šampiona Srbije, ali i što bolje nastupe u Ligi šampiona za mlade. Naši omladinci će se spremati u Beogradu do 18. jula, kada će otputovati u Vrnjačku banju i tamo provesti 12 dana. Crveno-beli su odradili prvi trening pred početak nove sezone, a kako je on protekao, pogledajte u narednim minutima. Pre svega, dobar dan. Ti si imao iskustvo da treniraš sa prvim timom. Kakvi su tvoji utisci sa priprema sa starijom ekipom? Pa utisci su odlični. Završio sam te pripreme, sad očekujemo nove sa mladincima. Da li si spreman za novu sezonu i predstojeće izazove? Uvek sam spreman i jedva čekam te izazove nove. Koja su tvoje očekivanja od priprema pod komandom novog trenera? Pa očekivanja su da dobro radimo, da dobro slušamo novog trenera i da u predstojećoj sezoni budemo prvi. Koji su neki tvoji lični ciljevi za narednu sezonu? Pa kao što sam rekao, verovatno titula. Da li si spreman za novu sezonu i predstojeće izazove? Jesam spreman, dobro sam se odmorio i želim da očekujem početak sezone. Koje su tvoje očekivanja od priprema pod komandom novog trenera? Pa očekivanja su pre svega da dobro treniramo, dobro radimo, odemo na pripreme, tamo takođe dobro radimo i igramo dobre utakmice. Koji su neki tvoji lični ciljevi? Pa lični ciljevi su da pružim dobre partije, dajem svoj maksimum svaki trening i svaku utakmicu i da osvojimo titulu. Naravno, uvek sam spreman. Koje su tvoje očekivanja od priprema pod komandom novog trenera? Pa uvek najveće moguće očekivanja, mislim da ćemo se dobro spremiti za početak sezone. Koji su neki tvoji lični ciljevi za predstojeću sezonu? Pa jedini cilj koji imam je titula. Pre svega, dobar dan. Nova pozicija za vas u Crvenoj zvezdi. Koja su vaše očekivanja od ovih priprema? Dobar dan, da vas pozdravim sve. Dobro, za mene ovo, ajde da kažem, nije ništa novo. Znam sve ovde šta se dešava i neće mi biti potrebno nešto da se privikam specijalno. Jedino što je novo, što prvi put radim sa, ajde da kažem, momcima od 18 godina, ali oni već imaju dosta njih profesionalne ugovore i već su blizu seniorskog tima, tako da ni tu neće trebati neka privikavanja. Najbitnije mi je sad u ovom uvodnom delu i prvi sedam da se upoznam dobro sa njima i oni sa mnom, prvo da se upoznamo na nekim međuljudskim odnosima, ćemo da poradimo ovih sedam dana. Već sam im danas na ovom sastanku prvom sam im i govorio o nekoj moje ideji, šta mi hoćemo i šta Crvena zvezda treba da radi, kako treba da izgleda, tako da ne vidim ni jedan problem, bit će sve kako treba. Prethodne sezone osvojena je šampionska titula. Koji su vaši ciljevi za narednu sezonu? Pa ja sam rekao na predstavljanju, u zvezdi kad si, da li si u petlićima ili u prvom timu, pritisak je sličan, da ne kažem isti, o toj tituli nećemo i da pričamo, to se podrazumeva da ćemo ići da osvojimo titulu. Meni kao treneru i cilj omladinske škole i ljudi i uprave i u prvom timu, od generalnog direktora pa do mojih direktora, glavni cilj je da što više igrača dođu, ako može, odmah u prvi tim. To je moj lični cilj. Sa njima ja rastem kao trener, tako da ako može neko da preskoči grafičar, ako ne, što više igrača u grafičar, u razvojni tim, tako da nam je sigurno cilj da što više igrača izbacujemo svakih 6 meseci za sutra za neke nove transfere. Po
početak naredne sezone zakazan je za 6. avgust, kada će naši juniori započeti bitku za odbranu titule nacionalnog šampiona. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Priče iz škole. Do nekog sledećeg viđanja ostanite u Zvezda TV. Veliki pozdrav!